Bez cenzure. Poštovani gledalci, dobroveče. Dobrodošli u emisiju Bez cenzure u produkciji televizije KTV iz Zrenjanina. Koncesija za izgradnju puta na relaciji Horgoš-Požega izbio je u žižu javnosti nakon što je počelo se pregovara oko toga kako će izgledati taj ugovor. Od tog trenutka u javnosti je počelo mnogo da se priča koliko je izgradnja puteva visoko profitabilan posao. Neke analize ukazuju da će to posebno biti zanimljivo javnosti sve do 2012. godine, jer ima najava da će na popravku starih i izgradnju novih puteva biti potrošeno više od 4 milijarde evra. U kakvom je stanju putna mreža u Srbiji? Šta je ono što se trenutno gradi? I kojom brzinom nam idu brze pruge Srbije? O tome ćemo pričati u večerašnjoj emisiji. Tim povodom, dobroveče i dobrodošlicu želim gospodinu Zoranu Drobnjaku, generalnom direktoru javnog preduzeća Putevi Srbije. Hvala. Dobroveče. Zatim gospodinu Dejanu Lasici, pomoćniku ministra za infrastrukturu zaduženom za železnički saobraćaj. Hvala, dobroveče. Dobroveče i dobrodošlicu želim i gospodinu Slavu Ljubutubiću, pomoćniku generalnog direktora. Dobroveče. I gospodinu Darku Pešiću, direktoru za održavanje puteva. Tako je. Dobroveče i dobrodošli. Da počnemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, gospodine Drobnjak. Da ispričamo o tome koliko je možda i isplativo sve ono što vi radite, iako ste državno preduzeće, i koliko je ono sve bitno što radite u ovoj godini, da podsjetimo gledaoce koji su to sve projekti započeti, šta je ono što će biti završeno ove godine, šta je ono što treba da bude završeno naredne godine, 2012. kakvi su silni rokovi. Možemo za početak kažemo šta je u ovom trenutku najbitniji projekat od svega. Znam da ih ima puno, stići ćemo da većinu nabrojimo, ali da izvojite možda najbitniji. Da li je to koridor 10 ili šta ćete sad? Najbitniji je u ovom trenutku projekat koji radimo, to radimo obilaznicu oko Beograda. Dobro. Taj sektor 4 i prolaz kroz Novi Sad. Pa da počnemo onda oko obilaznice. Oko obilaznice Beograda. Pa evo vidite, znači, sad se radi taj sektor 4 u dužini od 7,7 km. Ta vrednost posla je negde oko ukupno, znate da se ta obilaznica radi već od 1991. godine i treba se završiti do 15. oktobra. Vrednost posla negde otprilike oko 10 milijardi. Do sad od 1991. je uloženo 10 milijardi dinara. Očekujemo da izvođači završe do 15. oktobra, malo ovih dana. To su Jugoslavija Put, Mostogradnja i Planum, je li tako? To je članica Jugoslavije Put, firme Mostogradnja i Planum. Znači, za dve sedmice bi trebalo bude gotova? Za dve sedmice trebalo bi da bude gotova ta obilaznica. I treba da očekujemo da ćete vi tamo otići i crvenu traku preseći? Pa to će da rade političari, ministar, predsednik vlade. Ja ću biti sigurno. Dobro. Neće biti nikakvih zakašljenja, to je ono što nam je bitno. Ja se nadam da neće biti. Evo, ja sam danas bio oko 2 sata gore. 14 časa sam bio, baš smo otišli, obišli, padale kiša malo. Su tu problemi, 2-3 dana pada kiša. Očekujemo sutra da prestane kiša, pa da nastavimo radove i da to bude gotovo do 15. oktobra. I šta je ono što će nam sve omogućiti obilaznica? Odnosno taj deo? Pa taj deo će biti povezan sa Zagrebačkim putem, znači od Dobanovca do Orlovače. Ta će nam deo pomoći sutra kad ćemo rehabilitaciju raditi mosta Gazele, da tu prebacimo teretni saobraćaj. Da te teretni saobraćaj ide do Ibarskog puta, pa od Ibarskog do Bojan Potoka, kružnim putem oko Beograda. Biće malo problema zato što će se iduće godine raditi taj kružni put, ali nekako ćemo regulisati taj saobraćaj. Tunel Železnik se takođe spominje kada pričamo o obilaznici? Pa tu ima dva tunela, Železnik i Lipak. Taj tunel Železnik je pri kraju da se završi. Ja se nadam da će biti do 15. oktobra završen. Vrlo često gledamo ministre kako obilaze radove graditelje na terenu. I videli smo prilikom jedne, možda čak poslednje posete gradonačelnika Beograda, koji je rekao da očekuje od vašeg resornog ministra za infrastrukturu da ispuni obećanje da ne bude zakašnjenja sa radovima, jer se on plaši da nešto možda neće biti gotovo ove jeseni što je trebalo. Pa ja se nadam da će to biti završeno. Bilo nekih opasnosti? Pa bilo je malo zastoja, izvođači kao izvođači, oni su mogli malo to i brže da rade.
i da poštuju tu dinamiku. Sad su zadnjih 2-3 meseca počeli ozbiljno da rade, pa se nadamo da će biti ta ispunjena rok. Ukoliko slučajno ne bude bio ispunjen rok, šta kaže ugovor? Izvođači snose... Pa po ugovoru piše 30. novembar, ali ovo je rečeno 15. ali... Izvođači su obećali da će to da završe i oni moraju da završe radi svojih referenci. Dobro. Da bi dobili sledeće poslove. Ako ne završe, onda će biti penala. Koji? Glase? Pa vidjet ćemo. Biće, znači, zakašnjenje po danu i tako dalje. Ovih dana ćemo i praviti aneks i tako dalje. Aneks u čemu? Aneks ugovora za svetak i naknadnih radova. Koji treba još da završi za ovih 15 dana. Pa u taj aneks ćemo ubaciti penale. A penali u startu nisu bili predviđeni ugovorom? Jesu. Pa mi ćemo ovde posebno dodati tako. To znači da ipak strahujete? Na osnovu nekakvog iskustva? Pa ja se nadam da će biti završeno, neće biti kiša i tako da. Izvolite. Samo bih želeo da dodam, ono što je bitno od 15. oktobera, to je bitno da je to završetak sezone za asfaltiranje. I to je glavna opasnost u stvari koja mora da se izbegne. Ako to ne uradimo do 15. oktobera, onda će asfaltiranje biti sledeće godine, što bi znatno poskupilo radove. Dakle, da podsjetimo one koji nisu toliko u struci, putevi se ne mogu asfaltirati od 15. oktobra do... Završni slojevi do 15. oktobra mogu da se rade asfaltni radovi. Posle toga... Do 1. aprila. Do 1. aprila. Odnosno, potrebna je kolika spoljna temperatura, preko 15 stepeni. Izuzetno, ako bude lepo vreme, mi možemo da odobrimo asfaltiranje, međutim, ako ide sad kao što je sada vreme, ne treba računati na tako nešto. I to bi znatno poskupilo radove i normalno cena bitumena ide svaki dan gore, tako da je vrlo bitno da se ti radovi završe do 15. Vi ste u naš studio stigli automobilom, je li tako? Da. I vi ste stigli jednim od, gledala sam šta je ono što ste sve stavili u okviru prezentacije, internet prezentacije svog preduzeća na sajtu, pa ste tamo lepo obrazložili koliko Republika Srbija ima tačno 17.000 državnih puteva prvog i drugog reda. 15.000, piše 17. To piše 17 sa Kosovom, pa je Kosovo izbačeno i tako ozustalo. I to je tačno, još uvek imamo 17.000. Pa je navedeno da je vrednost koja se procenjuje 13 milijardi dolara. Da, e sad će baš, danas smo nešto razgovarali sa mojom direktorkom financija, imat ćemo iduće nedelje kolegijum, pa ćemo da vidimo, morat ćemo, znači, uzeti neku kuću, nevjerojatni institut za puteva i tako dalje, da procenimo vrednost naših puteva. A iz koje godine ova procena od 13 milijardi dolara? Taj podatak, ja mislim da je to pre 7-8 godina možda i više, tako znači. S obzirom na količinu izgrađenih novih puteva i s obzirom na stvaranje novih rupa, da li treba očekivati veću ili manju cifru od ove procene koja je stara, koliko kažete? Pa vidite, znači, bivša vlada još je donela jednu strategiju, znači, to je bilo 2007. godine u decembru mesecu, da po toj strategiji od 2008. godine do 2015. godine, znači, za tih 8 godina u puteve, za održavanje puteva i naravno, popravku puteva, znači to ojačano održavanje i preslačenje i rehabilitaciju postojećih puteva, se uloži nekih oko 6,2 milijarde evra. Koji će biti obezbeđeni? To će biti obezbeđeni iz kredita ili iz budžeta Republike Srbije. Pa nije isto. Molim, pa ja kažem, ili jedno i drugo. Znači, uzet ćemo neki kredita, uzet ćemo i iz budžeta. Naravno, krediti se uzimaju za izgradnju novih puteva, a iz budžeta treba da se obezbedi za održavanje i za to, kao što sam rekao, rehabilitaciju puteva. Naravno, mi ćemo sad predložiti Ministarstvu financija da to bude iz maloprodaje cene goriva ili iz akcize. Što sada nije... Kao što je, recimo, u susednim zemljama i zemljama Evrope da, recimo, maloprodaje cene goriva se... znači, ulaže u puteva od 25 do 50%. Ali u Srbiji to nikada nije bilo. Kod nas je to bilo do 1992. godine i to 36% iz benzina,
do 2002. godine, znači 36% je benzina i iz dizela 32%, od maloprodanje cene. Izvinjam se, i to namenski na određeni račun za korisnike puteva. Što sad nije slučaj, sad ide u budžet, znači sve nema. Sad trenutno je, znači mi što imamo od naplate putarine 200 miliona evra, imamo od akcize otprilike 8 milijardi 100 miliona evra, znači to je otprilike tih 8 milijardi što imamo, to je nekih 3,5% od maloprodanje cene goriva. Mi ćemo tražiti, znači, nekde otprilike oko 15% da imamo. Ili akciza da nam se poveća s 15% na 35%. Ako se akciza poveća, onda? Znači, rekao sam, znači da bude 15% maloprodajna cena goriva ili akciza s 15% se poveća na 35%. Koliko je sad? Inače, imamo, znači, za 2009. godinu imamo odobreno od vlade 20% za 2009. godinu, a mi tražimo 35%. Mislite da ćemo dobriti? Pa ako hoćemo da putevi budu dobri i da se približamo Evropi i da se bezbedno vozi po našim putevima, onda ćemo, nadamo se da ćemo dobiti. A jel još uvek stojite iza te konstatacije, odnosno ocene, koja stoji u vašoj prezentaciji, trenutno stanje putne mreže nije zadovoljavajuća tačka. Pa onda to isto stoji za tunele, za mostove, nije zadovoljavajuća tačka. Nije. Pa dobro, da nije zadovoljavajuće, to će da zaključi svaki vozač. Ali recimo, ako idete preko mosta, jel možete upotrebiti i neku oštru reč od nije zadovoljavajuće? Ima li straha za bezbednost opravdane? Bezbednost je zadovoljava, ali ja ponavljam, znači, mi imamo 15.000 km puteva, za ovih 6-7 godina urađeno recimo 1.000-1.500 km. Ostalo je još 13.000 km. To zahteva velika sredstva finansijska da se ti putevi dovedu u stanje kako je u Evropi. Kako je u Hrvatskoj, kako je u Sloveniji, ajde, kako je u Bugarskoj i Rumuniji. Ajde Mađarskoj, to se uporedimo s Mađarskoj. U okruženju. U okruženju. Sad, znači, vidite da za puteve treba baš ta stabilna finansijska sredstva odvojiti i treba veća odvojiti. Kolika veća? Znači, mi sad trenutno imamo za održavanje, znači, tih 200 miliona evra i 100-300 miliona evra, mi tražimo na prilike još 200 miliona evra nam treba godišnje da bi mogli da održavamo puteve i da izvršimo neku ozbiljnu, neko preslačenje ili neku rehabilitaciju puteva. Postojeći. To je pričam na postojeći. Ne pričam o novim putevima. Vratit ćemo se još na ove teme. Sad ste mnogo otvorili. Gospodine Lasica, ako nam ovi podaci, kao za čitanku o brojkama, podaci sa prezentacije preduzeća, javnog preduzeća Putevi Srbije, kaže 90% putnika vozi se putevima Srbije, koliki je procenat putnike koji koristi železnički saobraćaj u Srbiji? Kažem, to je sad individualno koji je procenat putnika, ja mogu reći koji su podaci po pitanju prihoda. Znači, oni svakako nisu na nivou koji bi mi očekivali, a niz razloga je zašto je to tako. Ja bih pre zbog javnosti, zbog gledalaca krenuo od vaše opaske s početka emisije o brzim prugama. Naime, mislim da je taj koncept brzih pruga jako predstavljen negativno i pre desetak, 15 godina i danas se još uvek predstavlja u nekom lošem kontekstu javnosti. Evo zašto. Još sredinom 80. godina Evropska unija je donela, znači, odluku o mreži pruga, znači, za velike brzine, koja je potvrđena 96. u Helsinkiju, gde je koridor 10 postao jedan od panevropskih koridora. Naravno da su i određeni kriterijumi išli uz to, a jedan od osnovnih kriterijuma je stanje infrastrukture i brzine na njemu. Znači, priča o brzinama ispod 160 km na panevropskim koridorima železničkim su, znači, potpuno besmislene ako hoćete da budete deo evropske mreže u železničkom smislu. Dakle, mi hteli to ili ne, moramo napraviti bar na koridoru 10 takvu brzinu koja će da zadovolji naše korisnike, naše klijente koji će voziti tim prugama. S tim u vezi, ova vlada je zauzela jedan ozbiljan stav i mislim da posle dužeg vremena svi pričaju u tom smeru isto, a to je da se železnički koridor, naravno i drumski, moraju završiti
u doglednom vremenu. U pogledu železnice to će ići malo duže. Prvo zato što u pogledu dokumentacije će nam trebati dosta više vremena. Kolege iz puteva imaju sreće što imaju dosta više dokumentacije završeno. Nama će trebati od 12 do 18 meseci da kompletiramo dokumentaciju, a zatim da krenemo u tenderisanje i izvođenje radova. Jedan razuman period za koji bi mogli da završimo kompletan koridor 10 je 7-8 godina u mojoj proceni. Naravno da će se prvi efekti osetiti znatno ranije, jer ćemo raditi deonicu po deonicu. Kod nas koridor se proteže nekih 750 km, glavne deonice su Subotica-Beograd, Šid-Beograd, Beograd-Niš, Niš-Preševo i Niš-Dimitrovgrad. I ukupna cifra koja je potrebna je oko 4 milijarde evra. 4 milijarde evra, ali zašto? Znači za brzine 160 ili više, za kompletan dvokolosečni saobraćaj i sve elektrificirano. To je ovako postavljeno kao jedan prioritet, ja bih rekao prioritet broj 2 odmah posle puteva i mislim da će ova vlada dosta učiniti na tome da se i broj putnika znatno poveća, a prvenstveno mi je želja da povećamo tranzit kroz našu zemlju obzirom na povoljan geografski položaj i na prihod koji sada imamo u tranzitu, koji iznosi skoro polovinu ukupnih prihoda na železnicama Srbije, praktično bi ga utrostručili ukoliko bi imali ove brzine o kojima pričamo. A tranzit, iz tranzita ne proizilaze skoro nikakvi troškovi za nas kao servisera, već praktično imamo čist prihod. Tako da bih, što se tiče železnice, koridor 10 izdvojio kao apsolutni prioritet, naravno pritom ne zanemarujući ostale projekte koji će ga pratiti, a to su i znači rekonstrukcija postojeće mreže, obzirom da moramo misliti o postojećoj mreži dok ne završimo koridor 10, ali ne samo iz tog razloga, već da bi ta postojeća mreža uspevala da hrani robom i putnicima koridor 10 i na taj način povećava i kvantitet putnika i robe na koridoru 10. Takođe, u pogledu voznih sredstava, u planu su velike investicije, u kojima bih našto je to kasnije rekao. Za uvod, mislim, dovoljno. Dobro. Nas, građane Srbije, prilično iznenadila ovako niska temperatura u septembru. E sada, pošto su toliko niske temperature i to je ispala velika tema i za toplane, moram odmah da pitam gospodina Pešića ima li razloga za brigu ukoliko slučajno i sneg porani, pošto su toliko pale temperature, recimo u oktobru, održavanje puteva, da li će biti na vreme obezbeđeno ili ćete reći sneg je pao pre decembra, nikoga nije očekivao? Pa sigurno da nećemo reći i sigurno nas neće iznenaditi, kao što nas ni kiša nije iznenadila. Toplane su rekla, remont nije završen. Toplane su jedan sistem, putevi su drugi sistem. Dobro. I sad vi pravite paralelu, a ja baš obrnuto pravim diskontinuitet u tome. Ne, ja se veoma radujem ovim lepim rečima. Znači, mi imamo takozvane stepene i faze angažovanja u određenim klimatskim uslovima, odnosno u određenom godišnjem dobu. Ako bi došlo do niskih temperatura, to ne može odmah da se reperkutuje i na kolovozne konstrukcije, jer one su zagrejene do određene mere, znači ni sada temperature ne padaju ispod 10 ili 8 stepeni, znači u toku noći. Pa dobro, na Kopalniku je bilo snega u jednom danu. Na Kopalniku, da, to je planina, ima i na drugim planinama u Evropi snega, ali to nije naša samo putna mreža Kopalnik, to je samo jedan segment. Znači, mi imamo od prošle godine negde oko 25.000 tona soli, jer je prošla zima bila dosta blaga i neobičajno malo smo potrošili soli i neobičajno malo smo imali intervencija. To je već značajna, da kažem, prednost i smanjenje rizika da ako dođe do takvih, da kažem, komplikacija sa temperaturom i padne sneg, da mi možemo da intervenišemo. Mašine su spremne, znači ne trebamo da vršimo taj remont. Taj prvi stepen angažovanja će sigurno biti uspostavljen i imamo sa čime da intervenišemo, a to je ova soko koja je već raspoređena po punktovima i gde smo već u prednosti, zahvaljujući, kažem, ne samo našim planiranjem, nego i time što je bila prethodna zima blaga. Jeste li zaradili na uštedama?
Sigurno da smo zaradili, to su manji troškovi, čim se baci ta so, znači to što smo uštedili prošle godine, tih 25.000 tona soli zbog blage zime, to sad ne nabavljamo ove godine, znači za toliko nam je manji račun u ovoj godini, odnosno trošak u ovoj godini na ime soli. Cene se menjaju, ja ne bih želao da ulazim u cifre, mi ćemo sad imati... Oko 100 evra je rećemo tona. Da, 100 evra tona u proseku, ne bi sad... Dobro, da imamo neki parametar. Da, parametar je za upoređenje, ali mi o tome vodimo računa i to je sad znači za nas prednost u odnosu na neko pogoršanje, drastično pogoršanje vremena. A i ako dođe do drastičnog pogoršanja vremena, neće tako brzo doći do smrzavanja ili je podloga i kolovo su topli. Prvo može doći na objektima, na mostovima i mi smo tu spremni da prvo tu intervenišemo, tu je najtanja konstrukcija i tu je uvek i zimi najopasnije. U redu. Ovdje ćemo napraviti kratku pauzu pa se nakon toga vraćamo u studio. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure, pričamo o putnoj i železničkoj infrastrukturi u Srbiji. Upravo smo čuli da će radovi na obilaznici oko Beograda biti završeni pre roka, kako je to naznačeno ugovor, odnosno kako je obećano 15. oktobra. Gospodine Tubić, treba li očekivati određeno rasterećenje saobraćaja ka Beogradu, recimo na relacijama Beograd-Zrenjanin gde ste danas došli zbog obilaznice? Kada će se to osetiti? U praktičnom smislu. U praktičnom smislu osjetit će se tek kad se kompletira kompletna obilaznica do Bugan potoka. Pa eventualno dalje preko mosta Vinča i Pančeva i tako dalje. Da se ne radujemo preuranjeno. Pa rasterećenje će biti za teška vozila koja idu, i putnička normalno, koja idu ka Ibarskoj magistrali. Jer ova deonica povezuje Dobanovce i Ibarsku magistralu. S tim što mi planiramo da do juna meseca završimo i rehabilitaciju kružnog puta koja ide od Orlovače do Buven potoka, tako da kad počnemo zatvaranje gazele, onda ćemo preusmeravati i teške saobraćaje i putnička vozila na taj pravac, tako da od ovih 160.000 vozila, planiramo bar 20 do 30.000 vozila da preusmerimo na kružni put preko ove deonice autoputa koja se sada završava. Vi ste između ostalog i koordinator za radove na izgradnji mosta kod Beške. Da. Možemo li čuti kako ti radovi napreduju, odnosno kada treba očekivati završetak? Rok za završetak Beške je septembar 2009. Radovi do sada nisu tekli po dinamici koja je bila predviđena. Izvođač radova je Alpina i DSD, Joint Venture. I njihov zadatak je bio prvo da urade idejni projekat, pa na osnovu tog idejnog projekata rade se glavni projekat. I više njihovom krivicom, a i jednim vrlo malim delom zbog naše administracije i usvajanja urbanističkog akta, ti radovi kasne, objektivno kasne. I trenutno radi se na levoj obali, rade tri garniture, dve su od Alpine, jedna od mostogradnje, na bušenju šipova i pokušavamo da te rade ubrzamo što više. Planira se rad sa tri garniture na levoj obali, na desnoj obali Alpina planira da dovede svoju još jednu posebnu garnituru u svoje ćerke firme iz Hrvatske i najteži deo je normalno preko Dunava i do kraja meseca, za neki 15 dana su obećali da će projekat, glavni projekat preko Dunava biti kompletiran, što tiče fundiranja i da ti radovi krenu što ranije. Jer u slučaju da se Dunav digne, normalno da će biti mnogo teže. Mi pričamo o mostu koji je najduži u Srbiji. Je, on je 2215 metara. I to je trenutno u Evropi jedan mostova koji zaslužuje pažnju, pogotovo na Dunavu, koji je poznat kao vrlo teška reka za izvođenje radova, pogotovo što nije isto kod nas, recimo gore u Gornjem toku, da je ipak daleko lakše izvoditi radove. Iako mogu da kažem, on je bio i svetski rekorder kad je napravljen i bio je 2250 metara, skraćen je sada na 2000 i nešto i to dugo vremena je bio svetski rekorder u tom rasponu i tom sistemu.
Tako da to nije baš tako naivan most. Pošto je toliko vremena utrošeno na projekte koji su i dokumentaciju koja je prethodila samim radovima na terenu, da li treba da očekujemo most koji će biti dugovečan, stabilan, ili možda treba da očekujemo i nešto što će se ticati same estetike mosta? Pa to je praktično most blizanac, ovo mostu koji postoji. Znači neće biti nikakve razlike? Pa bit će razlike u tehnologiji, ali u suštini je to most blizanac. Ali kako što je gospodin Pešić već rekao, on sam po sebi, još u vreme kada je rađen, on je bio jedan od rekordera u Londonu. I lep. I lepoti i sve. Dobro. E sad, rekli ste... Također postoji otežavajuća okolnost što mora da se utvrdi uticaj novog mosta na stari most. Tako da, u kom smislu? Pa uticaj, znate, kad kopate blizu jednog mosta, starih mosta, onda postoje uticaj koji na stari most, da li će se uticaj na sleganje, pomerenje i ostalo. Tako da, postoje ti objektivni problemi s kojima je izvođač bio upoznat, još u vreme licitacije. Tako da to nije neko opravdanje, ali i to ipak treba uzeti u obzir. Ako smo pričali o penalima, kada smo govorili o obilaznici oko Beograda, ali postoje ovde penali? Kada kažete izvođač je kriv, a ne mi. Da, da. Normalno da postoji. Postoji rok koji je utvrđen. Svega toga ne bi bilo da nije bilo izvođač. Ne, nije tako. Ne, postoje, normalno da postoje penali, to je 0,05% po danu, ukupna vrednost je do 10% od vrednosti ugovora, s tim što normalno i kompletna cena koštenja nadzora, zamrzavaju se razlike ceni, tako da mere su vrlo nepopularne, ali su takve kakve su. Radi se po takozvanom žutom fidiku, projektu izgradi. Mi od 2002. godine radimo po FIDIC-u, od 1999. godine. Krenuli smo sa projektima rehabilitacije puteva. Do sada smo realizovali projekte od 37 miliona finansiranih od Evropske investicijne banke, 95 miliona od Evropske investicijne banke takođe, 72 miliona evra od Evropske banke za razvoj, a trenutno radimo uglavnom na autoputu Beograd-Novi Sad, gde smo završili ovu traku od Beške do Novog Sada. Radimo autoput u zoni Novog Sada. Radi se most Beška, kasnije rehabilitacija starog mosta Beška. I radit će se 7 petlji na putu Beograd-Novi Sad. Ukupno finansiranje tog posla je 264 miliona evra. 120 miliona iz kredita Evropske investicijne banke, 76 miliona iz kredita Evropske banke za razvoj, a ostalo finansira Republika, odnosno Putevi Srbije. To je eksproprijacija, projekti i sve ostalo. Kažete nam vi, koliki je ukupni budžet javnog preduzeća Putevi Srbije u ovoj godini? Ukupni budžet je, to bolje direktno da kaže, ali mogu ja. 48 milijardi dinara, znači otprilike 600 miliona evra. To je znači sredstva koje imamo iz naplate putarine, iz akcize, iz NIP-a i iz kredita. Koliko je odobreno iz NIP-a? 7,7 milijardi. A prošle godine? Prošle godine je bilo nekih 6,5 milijardi. Je li to takođe mnogo manje nego što ste tražili? Mnogo manje. Mi smo tražili nekih 72 milijarde iz NIP-a, dobili smo samo 7,7. Šta je razlog tom odnosu? Pa budžet, nedostatak. Razlog je socijalni budžet koji je normalno, zdravstvo, sudstvo i sve ostalo. Policija, penzije. Svoje. Jedno su naše potrebe, a drugo su realne mogućnosti, očigledno. A koliko su dugovanja? U ovom trenutku, recimo, Puteva Srbije. Sa 31.12.2007. godine bilo je 30 milijardi, a sad nešto smo uspeli da smanjimo. Videla sam da ste u aprilu imali neku izjavu od nekih 27,8, čini mi se. Smanjili smo nekih 3 milijarde. A vaš prethodnik? To ne bi trebalo javno da izjavljujem zbog naših cenjenih izvođača. Aha.
Htela sam baš ovo što ste izjavili da se tu zustavim na sekundu. Vaš prethodnik, mislim na generalnog direktora Branka Jocića, on je takođe iznosio u javnost podatke o dugovanjima i ta dugovanja iz 2006. su bila mnogo manja nego ova iz 2007. Kako je došlo do povećanja? Dugovanja su napravljena za zadnjih tri godine, znači 2005. 2006. 2007. godine, zbog nedostatka finansijskih sredstava i zbog, naravno, zato što Srbija je cela u klizištima, zato što dobijamo nalog, znači ta klizišta mora da uradimo, znate. Dobro. Rehabilitaciju mostova mora da uradimo. Mora da uradimo nalog inspekcije, naše iz ministarstva, mora da uradimo naloge MUP-a. E sad ja kao direktor, kojim imam određena finansijska sredstva, tako. Ja moram da poštujem moj program poslovanja koji imam za tu godinu. I moram da poštujem ta sredstva koja imam finansijska. Ako prekoračim program poslovanja i finansijska sredstva, ja dobijem krivičnu prijavu od ministarstva, od budžetske inspekcije, kontrole, tako god. Ako ne uradim po nalogu MUP-a i po nalogu inspekcije, onda dobijemo krivičnu prijavu. Pa, je li trenutno neko podneo krivičnu prijavu protiv vas? Pa nije, zato što neću potrošiti finansijska sredstva koja su dozvoljene ovoj godini po programu poslovanja. I neću prekoračiti. A od duga koji je nešto manje od 30 milijardi, dakle, koliko je tu dugovanje samim izvođačima, a koliko su krediti? Ti 30 milijardi sve se duguje izvođačima. I onda ćete posle da kažete izvođači su krivi, nisu ispoštovali rokove, vi im niste platili. Pa zašto? Je li ja to dobro precizirao? Da vam nešto kažem. Pa ajde da vas ja pitam. Vi ako da radite neki posao i sad odete nekome da uradite posao, ako vi znate da on nema pare, hoćete vi da odradite taj posao? Ako nemate sredstva da vam plati? A vi izvođače birate na tenderu. A znate da taj nema. Jel u tenderu piše, oni koje bude izabran treba da očekuju da će mu biti plaćeno sa zakašnjenjem. To ne piše. Koliko je javno preduzeće Putevi Srbije je krivo, što je napravilo, ja sam rekao zbog čega je napravilo. Nije napravilo, napravilo je zbog klizišta koja je cela Srbija u klizištima, ponavljam ponovo, zbog rehabilitacije silnih mostova, zbog naloga inspekcije i naloga MUP-a i ti dugovi su se pravili tri godine. Ja, kako sam došao za direktora u januar mesecu 2018. godine, ja ovih 9 meseci samo se bavim ti dugom. I sad, vratit ćemo mi taj dug. Vlada u maju mesecu nam je odobrila da se zadužimo s kreditom od 15 milijardi. Sad smo trenutno u pregovorima s bankama i to će biti neki kredit ćemo uzeti na grejs period od godinu dana na 5 godina. Dakle, vi ćete iz kredita da izmirite dugovanje od skoro 30 milijardi. 15 milijardi ćemo tako da uzmemo jedan kredit, rekao sam na 5 godina, to će biti mnogo lakše da... Da vratimo. Uštedit ćemo jedno 3 milijarde, pa malo više, pa će ostati, recimo, još 10. Ako nam vlada, to jest, odobri, to jest, imamo vrlo pozitivne razgovore s ministarstvom financija, da nam se za iduću 2009. godinu povećaju ta finansijska sredstva preko akcize, rekao sam, ili malo prodane cene goriva, i onda se nadamo da ćemo za godinu dana stati na noge. Sad vam ne objašnjavam. Na čemu ste sada, ako još niste stali na noge? Sad smo, Boga mi, na jednoj nozi ovako klečimo, ali vrlo brzo ćemo stati na jednu nogu, kad rešimo ovih 15 milijardi. Dobro, ajde da čujemo kako... Izvolite nešto. Pa ako mogu samo da kažem nešto, suštine u tome, da nismo samo mi krivci, suštine u tome da iz ove maloprodajne cene benzina, kako je u okruženju, kako je u svetu, ide veći procenat. I kad je bilo 36% iz maloprodajne cene benzina direktno na naš račun putara, onda znači smo mi mogli da pokrivamo i nismo imali toliko dugova sve ove potrebe koje je direktor naveo. Mi imamo tu neodložne potrebe koje moramo da radimo i na tunelima i na klizištima i na svemu. I onda ne bi došli u ovu situaciju da sada kreditima, raznoraznim drugim, da kažem, gimnastikama dolazimo do toga da pokrivamo dugove. I to treba možda reći, ili je emisija bez cenzure, znači osnovno je izvor finansiranja. Izvor finansiranja mora da se prilagodi kako je to svuda u svetu i da idemo na to da ne idemo na 50% kako je nekim razvijenim zemljama, Nemačka,
Francuska ili ne znam neke druge da ne navode, ali da idemo negde na neki procenat koji će više zadovoljiti naše potrebe, neodložne potrebe za putnom mrežom, odnosno da korisnici dobijaju veću bezbednost, da dobijaju mnogo konforniju vožnju i sve ostalo. Eto, to je po meni suština i to ne bi mi bili isključivi krivci, nego bi, znači, radili samo svoj posao. Sad direktor kaže, bavi se pokrivanjem ovoga duga. Jeste, to je ogromna energija potrebna za to, ali mi imamo i drugi problemi, tehnički i sve ostali direktori, i u tome takođe ima najveće učešće. Koliki je budžet Železnica Srbije u 2008. Da, u tekućoj godini, znači, imamo 10,6 milijarda dinara subvencija iz državnog budžeta, znači, i projekcija je da će biti oko 12 milijardi prihoda od karata. Znači, to je još uvek projekcija. Egzaktni podaci za 2007. su, budžet je bio isti, što tiče subvencije, znači 10,6 milijardi, i zarada je bila nešto manje od 2 milijarde u putničkom saobraćaju, oko 9 milijardi u teretnom saobraćaju. Skupo rečeno, dobijemo od države oko 130 miliona evra i malo više zaradimo. E sad, otprilike to znači izađe oko 250 miliona prihoda, plus realizacija kredita od 50 do 60 miliona na godišnjem nivou. Znači, između 300 i 350 miliona se može reći da je ukupan budžet, ako računamo prihode od države, sopstvene prihode i realizaciju kreditnih aranžmana. Uprkos toj parodiji koja je opšte poznata, Brze pruge Srbije, vi dakle saopštavate da to preduzeće posluje pozitivno i ne bi bilo u minusu čak i da nema državne subvencije. Ne, ja to nisam rekao. Naprosto, prvo treba je dati jednu kritičku, ali i objektivnu sliku o železnici. Železnica je jedan od najvećih infrastrukturnih sistema pored EPS-a, gde imamo oko 3800 km železničkih linija, računajući stanične koloseke, oko 5500 km, znači koloseka. Broj mostova, tunela i ostalih infrastrukturnih objekata koje treba održavati, ne treba ni govoriti. Prema parametrima građevinske službe, potrebno je 5% svake godine remontovati. Što znači oko 175 km svake godine mreža treba da bude obnovljena, da bi se praktično ciklus od 20 godina zavrtelo sve u krug. To mnogo košta i mi ne uspevamo ni 50 km prema tim parametrima da totalno remontujemo. Naravno da je postao jedan period gde se ništa nije radilo, da poslednjih 4-5 godina, zahvaljujući kreditima, mi uspevamo da polako podižemo taj nivo infrastrukture, samim tim i brzine. Međutim, kao što i kolege u putevima imaju problem, i mi imamo problem tog stabilnog finansiranja, bez obzira na ovu državnu subvenciju, gde se često železnici lepi etiketa gubitaša. Ja bih iskoristio priliku da to malo osvetlim sa jedne druge strane. Naime, putnički saobraćaj nigde u Evropi nije profitabilan i nigde ne posluje sa dobitkom u novcu. Druge su neke prednosti na strani železnice ako gledate putnički saobraćaj. Naime, železnica je proizvođač mnogo manjeg količine eksternih troškova, kao što su buka, vibracije, zagađenje. Onda imate te, znači, manje bolesnih, manje troškova za lekove i tako dalje. Životna sredina je, znači, očuvanija primjenom železnice u velikim, znači, gradovima. E sad, robni saobraćaj je potpuno jedna tržišna kategorija i on ne treba da ima subvencije države. Naš cilj je da u budućnosti imamo vrlo profilisane subvencije, da državni budžet subvencioniše infrastrukturu i putnički saobraćaj. Sve ostalo biće na tržištu i borit će se sa ostalim, znači, na transportnom tržištu da zaradi za novac. Pored toga, železnica u jednoj specifičnoj ulozi možemo je uporediti sa jednim drumskim preduzećem, recimo gradskim saobraćajem. Železnica u isto vreme, znači prevoznik, u isto vreme reguliše saobraćaj na svojim prugama i u isto vreme održava svoju mrežu. Pogledajte jedan GSB ili neko drugo preduzeće, ono samo prevozi. Ono ne misli o putevima, evo država ih kolege iz puteva, a saobraćaj reguliše milicija. Pogledajte tu paralelu, praktično imate tri stvari koje železnica odrađuje sa svim tim novcem, dok druga preduzeća takođe opet imaju neke subvencije, a opet misle samo o zaradama zaposlenih i o svom voznom parku. Tako da i sa te strane treba železnicu posmatrati kao jedan sistem koji
praktično je autonoman, zatvoren je, krut je, nije elastičan kao drumski saobraćaj i treba mu pomoć. Poređenja radi, Hrvatska država daje između 250 i 300 miliona svojoj železnici, a 30% je mreža manje. Naravno, oni imaju usmerene donacije u putnički saobraćaj. Koliko procenata od ukupnog državnog budžeta Hrvatska odvaja u odnosu na Srbiju? Da, ne znam koliki je njihov državni budžet, ali naprosto... Mislim da je to presudno, koliko imate para, pa koliki je kolač koji možete deliti? Nisam siguran koji su kriterijumi, ali mislim da oni izdvajaju onoliko koliko je to potrebno po ovim parametrima koje sam spomenuo i da je naprosto njihova vizija ulaska u EU malo ranije nego kod nas došla i da su oni shvatili da to moraju da urade. To je ono što sam rekao. Nije sad želja ministra za infrastrukturu ili lična neka želja da napravi ne brze pruge, nego pruge za vozove velikih brzina, nego je naprosto to imperativ koji će biti ili za 4, 8 ili 20 godina, ali mora jednog dana biti, jer Evropa želi da spoji, znači zapad sa istokom, želi da taj transportni put ide preko naše zemlje, ali i mi treba da napravimo korak kako ne bi nas zaobišli, a moram i to da kažem da koridor 4 je jedna realna opasnost za nas, koridor 4 koji inače ide preko Budimpešte, Rumunije i spaja se sa koridorom sa krakom D koridora 10 u Sofiji, on jeste 200 km duži, tačno je da između Bugarske i Rumunije treba da se napravi most, ali će, ako mi ne budemo odlučni u našim namerama i ne stavimo do znanja Briselu da ćemo to uraditi, kao što sam rekao, bar to bilo u narednih 8 godina, naprosto doći trenutak kad će nas zaobići. E, to ne smemo da dozvolimo. Ovdje ćemo napraviti kratku pauzu, pa se nakon toga vraćamo u studiju. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure, pričamo o putnoj i železničkoj infrastrukturi u Srbiji. Gospodine Drobnjak, kažete nam iskreno, da li se sećate kada ste se vi poslednji put vozili železnicu? Pa Boga mi, nisam skoro, ali... Neću da vas pitam koliko imate godine, ali kažete slobodno ako je to bilo recimo u osnovnoj školi. Imam 52 godine, a zadnji put sam se železnicom vozio, da vas naslažem, 95. godine. Aha, ali možete vam kazati čak i na kojoj relaciji? Išao sam Beograd bar. I koliko je vremena trebalo? Pa Boga mi, putovao sam ovako, pa preko noću, malo sam ispavao, nije bilo tako strašno. A na Mokroj Gori možda? A ne, to sam... E, pa to je isto železnica. Čuna Mokre Gore. Da. A čuna se, to je isto železnica. A na Mokroj Gori sam se vozio prošle godine. Da, mnogi smo se vozili. Jeste, prošle godine i prepušte. Vi ste, znači, također koristili železnički prevoz do Mokre Gore. Ne, ne, na Mokre Gori, ovaj turistički, uski kolosek, onaj... Osmica. Šarganska osmica. Šarganska osmica. A kad ste putovali? Ne sećam se kad sam putovao klasičnom železnicom, ali ova turistička koja je popularna... Nju sad ne računam. Da, ali to je podsjećanje na železnicu. Da li ste vi sećate kad ste putovali? Sećam se, pošto smo bili u Africi 11 godina kad smo se vratili, išli smo na Belasicu u Kolašin i sada smo išli vozom, to je bila zima, 2002-2003. O, ti si sveš. Dakle, gospodine Lasice, da li su rezultati ove mini ankete bolje nego što ste očekivali? Pa očekivani su, mogu reći, nisam naravno zadovoljan njima, ali nisam ni očekivao odgovore u smislu da će sagovornici reći da koriste. Naprosto njihova priroda posla zahteva da budu dinamični i kvalitet usluga koja železnica danas pruža u putničkom saobraćaju nije zadovoljavajuća za poslovne ljude koji žele da u pravo vreme budu na pravom mestu. Naravno, mi imamo i plan kako da to unapredimo i kad sam spomenuo da su u planu veliki projekti o voznim sredstvima, iskoristio bih priliku da kažem da je upravo jedan projekat u fazi pregovaranja, rekao bih da je dogovor postignut sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj. Oni će finansirati nabavku, visina kredita biće oko 100 miliona evra, biće finansirana, znači, nabavka elektromotornih vozova, broj elektromotornih vozova biće između 30 i 35, u zavisnosti da li će biti, znači, dvodelni, trodelni ili četvorodelni. A kakvi su sada vozovi koji se koriste ako se nabavlja elektromotorni? Za one lajke koji nisu upućeni? Pa vidite, mi sada imamo klasičnu vuču sa lokomotivama i imamo nekih 16 elektromotornih vozova koji se obraćaju u sistemu Beovoza. To su i plavi vozovi za gledaoce prepoznatljivi i oni su uglavnom četvorodelni vozovi.
a putničku, znači, vuču želimo da na svim relacijama zamenimo elektromotornim vozovima zato što su nam lokomotive jako potrebne za teretni saobraćaj. Elektrolokomotive su deficitarna roba, u pregovorima smo sa Svetskom bankom da se nabavi najmanje 20-ak tih elektrolokomotiva i uz postojeće i uz ove koje će biti povučene sa putničke vuče imat ćemo jedan kvalitetan servis za vozove koji tranzitiraju našu zemlju i oni se neće toliko zadržavati sada na našoj teritoriji, što je jako skupo kad se strani vozovi prekovremeno, znači, zadržavaju kod nas. Bilo je natpisa u novinama da je poslovodstvo čak pribegavalo rešenjima da uzme lokomotivu koja treba da krene sa putnicima i prebace je za teretni prevoz. Dobro, vi u novinama možete svašta pročitati, ja se s tim slažem, da li je to bilo ili ne, to ne mogu da komentarišem, ali tačno je da zadržavanje stranih kola preko vremena, znači preko 48 sati košta 25 evra po vagonu. Znači, red veličine na godišnjem nivou ti troškovi mogu da izađu i po 10 i više miliona evra. Naravno, uz ove investicije koje će biti realizovane u narednoj i 2010. godini, mi ćemo znatno rasteretiti našeg prevoznika tih briga, zato što će imati prvo nove elektromotorne vozove u koje će putnici rado ulaziti, pa se nadam da će ih rado i održavati čistim, jer je to preduslov da imamo kvalitetan servis i za strane neke putnike. Teretni saobraćaj će dobiti značajnu injekciju sa ovim elektrolokomotivama, tako da ako se uzme u obzir i trenutan kredit koji se realizuje od Evropske banke za obnovu i razvoj, trenutno nam isporučuju 770 novih teretnih vagona, to je kredit Evropske banke za obnovu i razvoj 60 miliona evra, isporučilac je sad negde na polovini realizacije aranžmana. Naš teretni kolski park broji oko 3000 ispravnih vagona, praktično će dobiti četvrtinu sada još novih, znači jedno 25% povećanje vagona koji su, što je vrlo bitno, sposobni za međunarodni saobraćaj, pa će naši vagoni moći da idu i van granica puta Evropske unije, što opet je jedan dodatan prihod za Železnice Srbije. Prosto nazirem bolje dane u tom smislu kad govorimo o voznom parku. Kad već pričamo o voznom parku i o tim investicijama koje su u toku, bit će nabavka i dizel motornih vozova, što je od značaja za neelektrificirane deonice, pa i za ovaj kraj gde se danas nalazimo. Naime, od ovih 3800 km pruga imamo 1100 km elektrificiranih, ostalo je neelektrificirano, što znači dizel vuča. Dizel vuča gde imamo dizel lokomotive, znači kao klasičnu vuču, i dizel motorne vozove. Dizel motorni vozovi su jeftinija varijanta i bit će nabavljeno najmanje 20-ak dizel motornih vozova od kredita ili Kraljevine Španije s koje je u pregovorima ili iz drugih izvora, upravo da bi se pokrili dizel vučni reoni tamo gde to, znači, gde je to potrebno, a upravo ovaj krak od Pančeva do Zrenjanina i na sever prema Čoki i Banatskom Milošovoj Čoki je u stvari jedna prirodna paralela koridoru 10, znate, i mi moramo misliti o tom pravcu upravo zbog onoga što uvek nešto nepredviđeno može da vam se desi na železnici, da se obustavi saobraćaj zbog nekog vanrednog događaja. Kao što rekao, železnica nije elastičan sistem kao drum da može da se prilagodi. Mi moramo uvek imati alternativu u ovom prevoznom putu, a to je upravo ovo što sam naveo, tako da i te kako razmišljamo o ovom pravcu i u smislu investiranja i u smislu nabavke voznih sredstava. Pošto sad nabrojali priličan redosled onoga šta sve treba kupiti, šta je sve u planu, da li treba da očekujemo raspisivanje tendera za sve nabavke? Apsolutno. Sećamo se i dalje one nabavke od pre 2 ili 3 godine vagona iz Švedske kada je bio problem što nije bilo tendera. Da, pa tendera je bilo. Bilo je tendera na kraju. Da, bilo je tendera, da, koliko se ja sećam, bilo je tendera, bilo je, znači, povika kako je taj tender sproveden, da je to bila, mislim, direktna pogodba, što opet dozvoljava zakon, znači, to je isto jedan vid tendera. Znači, ja sad ostavit ću da nadležne institucije kažu da li je to sprovedeno po zakonu ili nije. Koliko ja vidim, do sada niko nije zvanično ništa objavio,
ali obzirom da će ovo sve biti finansirano mahom iz institucija evropskih, mi tu, pored našeg zakona o javnim nabavkama, moramo da se pridržavamo i njihovih pravila, tako da tu, hteli ne hteli, raspisivat ćemo tender i mnogo više od toga, svaku našu tendersku dokumentaciju moramo slati njima na mišljenje, pa kad oni klimnu glavom, mi onda raspisimo tender. Pa čak i izbor izvođača, znači do najsitnijih detalja se ta procedura kontroliše kad su u pitanju Evropska banka za obnovu i razvoj, Evropska investiciona banka, Svetska banka, takođe i kod nas, kao što reče kolega, se radi u slučaju građevinskih projekata po FIDIC-u, znači za projekte iznad 10 miliona, to je praktično obavezno. Slične su procedure i EIB-a i Svetske banke, tako da tu nema mnogo prostora za uzmicanje, a i nema potrebe za tim. Gospodin Tubić, bilo je pojedinih žalbi da ova sredstva koja u Puteve Srbije stižu iz nacionalnog investicionog plana, da se veoma teško troše u vremenskom smislu. Bilo je, recimo, vaš prethodnik je govorio, potrebno je 6 komisija da pregleda naše predloge projekata, pa onda kad odobre, dok mi raspišemo tender, pa dok ga okončamo, dok nam prebace sredstva, nama prođe građevinska godina. Je li to tačno? Pa jeste i nije. U početku jeste bilo malo nesporazuma, jer to je ipak bila jedna nova kategorija koja je ustanovljena septembra meseca. I to je praktično već bio kraj sezone. I ta procedura od nas do Ministarstva za infrastrukturu je kasnije u NIP, u početku je bilo, međutim, to sad ide dosta uhodano, tako da s tim nema problema. Dobro. A takođe je bilo primetbi na to da su se domaći izvođači vrlo često pitali da li postoji šansa da u okviru određenih tenderskih procedura oni budu u prednosti odnosu na inostrane kompanije, uključujući recimo i Alpinu. Što se tiče kredita, to jednostavno nije moguće, jer ugovor o kreditu garantuje transparentnost i stranih i domaćih izvođača. Mi smo te probleme imali u početku, recimo 2002. godine, pošto naši izvođači u tom momentu nisu imali reference u posljednje 3-4 godine, jer jednostavno nije ni bilo posla zbog situacije koja je bila opšte poznata. Tako da su oni morali da idu praktično sa nekim stranim ponuđačem. Sklopi konzorciju, mislite? Konzorciju, joint venture ili slično. Međutim, sada, obzirom na nove kredite koje smo sam već naveo, koje su već završeni i ostvareni, naši izvođači sada, takođe u nekom konzorciju, mogu do neke sume od 50 miliona evra da idu praktično sami. I sad naša intencija za sve ove buduće projekte koje idu na koridor 10, da podelimo deonice tako na vrednosti, da to budu tehnološke celine, pre svega, a i da budu podeljene deonice kod vrednosti između 30 i 50 miliona evra. Tako mi planiramo, recimo, na koridoru 10 prema makedonskoj granici i prema Grčkoj, da to bude nekih 9 deonica vrednosti približno oko 50 miliona evra, gde bi, recimo, jedna deonica bila gde bi bila tuneli i mostovi, i specijalizovane firme bi to radile i išle na taj tender, za razliku od domaćih preduzeća koje uglavnom rade asfalterske radove i izgradnju, i one bi išle na ove deonice koje su lakše. Normalno imamo mi i firme sposobne da rade i da izvode i tunele, to su planom, to je Putevi Užice, Enego projekt. Tako da oni mogu i samostalno da idu na te tendere. Gospodine Pešić, firme koje se bave održavanjem puteva, čišćenjem puteva, recimo u zimskom periodu, da li tu je osnovna odlika geografska? Mreža je podeljena. Taj kriterij još uvijek stoji? Mreža je davno podeljena, znači na određene firme, i tu postoji tradicija i postoje ugovori koji su trogodišnji. I uglavnom ste u pravu, to su neki regioni, odnosno delovi mreže, segmentni mreže, gde određene firme imaju, da kažem, neki prioritet, jer su tu već stacionirane godinama, deseta godina i više unazad.
Znači, ako vi za određen, recimo, okrug imate potpisan ugovor sa jednom firmom na 3 godine, a potpisan je baš ove godine, a ja odlučim, recimo, da baš ove godine otvorim firmu koja se tom delatnošću bavi ja naredne 3 godine ne mogu da računam na posao. Pa ne možete ne samo zbog toga da računate na posao, nego morate da imate određene reference, morate da imate da je određeni godišnji obrt, morate da imate... A kako da dođem do obrta i reference, ako nikako ne mogu da uđem u kolo? Reći ću vam kako, znači, morate postepeno, kao svuda u svetu, znači, morate da imate neki plan, da uložite određene sredstva, da počnete od većeg, od manje ka većem i da budete u prvo vreme, da kažem, podizvođač takve firme koja već radi, znači, na toj mreži i koja već ima ugovor. I onda postepeno, znači, da se uhodavate i da tražite svoju šansu u greškama, ima i toga, greškama velike firmi, većih firmi, da zauzmete to mesto i da zauzmete deo mreže, odnosno deo svog kolača. I to je, znači, jedna utakmica koja je korisna i dobro je da dolazi do takmičenja, dobro je da se pojavljuju nove mlade firme i dobro je da, znači, one konkurišu. Ima dosta primedbi sa naše strane kao investitora često na održavanje i mi ćemo u buduće to sve više pooštravati, pre svega da dobijemo visok nivo usluga na putevima i komfor za naše ove učesnike u saobraćaju. Mi pripremamo i novi tender, znači, koji je, da kažem, ide ka Evropi, nije u celosti, znači, primenjen onaj koji je po metodologije kako se radi u Evropi, jer mi ne možemo na našoj mreži, koja je u ovakvom stanju, kako ste vi rekli na početku emisije, znači nije u onom apsolutno dobrom stanju da bi se primenio takav jedan model. Mi, znači, idemo na jedan hibrid gde ćemo ono što je pozitivno iz našeg iskustva i tradicije do sada, a to su, znači, učinci i realizacija prema fizičkim količinama, kvadratima, kubicima, tonama i tako dalje, primeniti za određene radove, a za ostalo ćemo primeniti nivo usluga kako se primenjuje isključivo u razvijenim zemljama. Znači, tamo je prioritet nivo usluga koja firma obezbeđuje na toj mreži, odnosno na tom delu koji ona održava. Mi moramo da napravimo jednu edukaciju i izvođača radova koji će da to konkurišu na taj način, kako da naprave ponudu, to je dosta sada i delikatan i složen posao, znači upoznati ih, edukovati kako da to urade, takođe i nadzorne organe, mi to već činimo, da se i ta kontrola i nadzor i plaćanje, znači, vrši po tom sistemu dok ne pređemo kompletno na nivo usluga kako je u razvijenom svetu. Znači, idemo nekim koracima, ali ne, znači, preterano i ne sa velikim rizikom i ne u nepoznato ka Evropi i hoćemo, znači, ono što znamo da je provereno i dobro naše da zadržimo, a da ono što je dobro i čemu treba da težimo u krajnjem cilju, idemo prema tome, a to je taj nivo usluga na mreži. Gospodin Drobnjak, kada vas pitaju imamo li monopole među firmama koje se bave niskogradnjom, šta vi kažete? Nema monopola, ja ne vidim, mislim, znači sve firme koje se bave niskogradnjom, oni mogu da se jave na tender, kao što je malo pre kolega Tubić objašnjavao. Znači, mi imamo tendere za, kad dobijamo od Evropske svetske banke kredite te, znači, sve firme mogu se javiti, naravno, koji ispunjavaju uslove banaka. Samo da dodam, mi smo od 60 tendera, koliko smo otprilike objavili do sada, što se tiče kredita, do sada nijedan tender nam nije bio poništen. Tako da je utakmica potpuno otvorena. I niko se ne buni. Kada sam na samom početku emisije rekla šta je ono što je plan do 2012. godine, da li je ta cifra ispravna? Pa do 2012. znači trebalo bi da se urade ovi koridori. Jesi imala podatak da će biti potrošeno 4 milijarde evra? Vidite, znači... Za popravku starih i izgradnju novih. Finansijska kategorija. Ne, ja sam rekao, znači ja sam rekao od 2008. do 2015. za 8 godina treba da se uloži po bivšoj vladi koja je dala na to strategiju 6,2 milijarde. 4 milijarde do 2012. sa koridorom, to je to u stvari. Ako koridori, znači ka Makedoniji, ka Bugarskoj, ka Mađarskoj, to je negde oko 1.750.000. Ako uradimo autoput od Beograda do Čačka, to je nekih 800 miliona evra. Ako uradimo vezu između Pojata i Preljene, znači vezovan Niškog autoputa i budućeg autoputa Beograd-Čačak, i ako uradimo autoput Novi Sad,
Novi Sad, Ruma, Šabac, Loznica. A kada sam pitala... To su, ja što sam sad pomenuo, to je ekonomski opravdani autoputevi koji treba se uraditi. Gde je broj vozila preko 8-9 hiljada u toku 24 časa. Aha, ja sam našla podatak koji kaže među najjačim putarima u Srbiji su Užički putevi, čiji je vlasnik Vasilije Mićić, koji je zatim kupio i preduzeće za puteve Novi Pazar, pa preduzeće za puteve Požega, a ranije je bio direktor Užičkog preduzeća, kasnije je radio u Rusiji i kažu da odakle u stvari i doneo kapital, pa onda kažu na tržištu niskog gradnje da se nadmeću se velike strane kompanije i da su tu najčešće, dakle u Srbiji, austrijski Strabag, se izgovara dobro. Da, Strabag, da. I tu je 30% vlasništva kod ruskog biznismena Olega Deripaske. To sam ja čuo iz novina. To ništa niste znao. A kažu iz Strabaga da jeste vlasnik. Dobro, Alpinu smo već spominjali više puta. Ali Strabag je velika firma, nije to samo putevi, to su i druge poslovi. Dakle, dođemo do toga da se događa da u stvari jedan čovek ili vlasnik jedne firme u stvari postaje većinski vlasnik niza firmi i ipak nema monopola. Pa Vasa Mićić je jedan veliki biznismen koji u Rusiji radi već 18 godina i koji je vlasnik, ja koliko znam, nekih 65-70% puteva Užica, nije 100% vlasnik, on je na tenderu kad su, da, kupljena je, znači, Novi Pazar i kupljena je Požega. Evo, daću vam samo još jedan podatak. To je kupilo putevi Užica. 50% asfalta u Srbiji postavljaju firme okupljene u grupaciji Nibens. Je li to tačan podatak? 45%. A vlasnici ove grupacije sa po jednom petinom su preduzeće za puteve Beograd, preduzeće za puteve Niš, preduzeće za puteve Vranje, Bačka Put i preduzeće za puteve Kragujevac. Da. I Milo Đurašković je suvlasnik u svim ovim firmama. Da. I ni to uopšte ne liči na monopol ili na pojedince koji su miljenici vlasti. Pa ne može da, kako mislite, monopol? Pa na tenderu se dobije... Zna se da tenderu da mora da se ispune uslovi tendera. Jel da zaključim da je možda mali broj ljudi koji se time bavi ako dođemo do jednog imena koje, evo, ja sam stigla do 5 firmi, možda taj broj već. Ili 45% tržišta samo kod jednog broja. Zna se po tenderu kako... Šta mislite koliko u Austriji ima firmi? Imate 5 velike firmi. Normalno da dolazi do ukrupljenjavanja firmi. 5 velikih firmi, ali ne u vlasništvu jednog čovjeka. Pa nije. Ko to zna? Samo da vam kažem, od 2002. godine na ovamo i obzirom na ove poslove koje dolaze, male firme ne mogu ni da idu na te tendere. Mi se nismo bavili privatizacijom. Mi se nismo bavili privatizacijom. Kao javno preduzeće. Nije naša stvar. Ima 5-6 firmi naših i ima ovih sa strane koji dolaze, koji isto tako kupuju naše firme. Štrabag je kupio Pančevo, kupio je Zaječar i kupio je Čačak. Privatizovano ukupno 200 firmi, preko 200 firmi. Tako da, na tenderima se uglavnom pojavljuje, evo sad recimo za obilaznicu kroz Beograd, mi imamo 15 firmi koje su se kvalifikovali u predkvalifikaciji. Što naših, što stranih. I daleko od toga da je o nekom monopolu reč. Nema monopoli kada je jedan, je li tako? Ali ako ih ima pet, to više nije monopol. Pa ne, došli smo do jednog vlasnika, to sam. Ne, pa vlasnik puteva Užica i vlasnik Nibensa nije isti. Znači, to je već dva, pa plus ostali. Dobro, moramo napravimo kratku pauzu i dugujem vam i jednom i drugom reč. Samo napravimo kratku pauzu. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure. Pričamo o... infrastrukturi, putnoj i železničkoj. Stigli smo do pitanja da li ima miljenika vlasti među onim firmama koje pobeđuju na tenderima. Izvolite, vama dugujem reč. Pa dobro, kolega je počeo, ali dobro, mogu ja da nastavim. Treba u pojmovima praviti razliku. Šta je monopol, a šta je, da kažem, ukrupnjavanje kapitala i firme. Svuda u svetu, znači, postoje krupni igrači i krupne firme, korporacije koje rade, znači, sa velikim obrtom godišnjim, ali
ali to ne znači monopol. Monopol znači ako bi neko bio privilegovan, bilo iz kojih razloga, bilo u tenderu, znači bilo u nekoj konkursnoj dokumentaciji, javnoj licitaciji, ili je miljenik vlasti pa dobije na taj način, kao što ste vi rekli, ovaj posao. To u ovom slučaju nije reč. Ovde ima pet velikih korporacija na našem, znači domaćem tržištu, domaćih, znači to su, kupili su ih neki, i oni igraju sa ovim stranima i to je konkurencija, znači velikih među velikima. Velike su i Štrabag, i Alpina, i Por, i ne znam, ove strane, a veliki su i Vasa Mičić, Užice, veliki su Nibens, veliki su i ovi, i oni su veliki. Može možda da se kaže da možda malo više trebamo da se kaže oko monopola, da možda malo više u tenderima treba da damo šanse i manjim igračima. Znači, u tom smislu može da se koriguje naša scena građevinska i da za neke poslove, za neke, znači, koje mogu da izdrže i da ponesu, im se da šansa da, znači, i oni dobiju ulogu i realizaciju na tim poslovima. U tom smislu i na tu temu može da se razmišlja kod nas, pre svega, kao investitora, a ovde nema monopola, ovo je, znači, utakmica među velikima, sa velikim obrtom, sa velikom mehanizacijom, sa velikim kapitalom i to je to. Znači, nisu oni privilegovani, oni se međusobno vrlo žustro i žestoko bore da dobiju posao. Mnogi su se borili da dobiju posao za koncesiju Horgoš-Požega. Gospodine Drobnjak, ta priča sa Alpinom između vlade i Alpine i dalje nije razrešena. A bojim se da sad široj javnosti više nije tu jasno šta ko od koga traži i kako će se završiti, koji deo će Alpina na kraju da radi, koji neće. Pa do sad se tom koncesijom bavila i bivša i sadašnja vlada. Javno preduzeće Putevi Srbije se nije bavilo. Znam da nije, ali sigurno da imate stavo. Trenutno su, koliko ja znam, pregovori. Trenutno, koliko ja znam, su pregovori između vlade i Alpine. Višemesečni pregovori, možemo reći. Višemesečni, jeste. Ja, kao direktor javnog preduzeća, navijam da se što pre se dogovore i da počnemo da radimo. A na osnovu vašeg iskustva kao direktora Puteva Srbije, na osnovu toga kako trošite pare iz budžeta, od međunarodnih domaćih kredita, rešavate problem sa dugovima, šta vi mislite lično da je bolje rešenje? To što će, kako se ispostavlja, država finansirati izgradnju tog puta ili ona prvobitna ideja davanja koncesije? Pa po meni je prvo, znači, ako država ima iz budžeta, da izdvoji iz budžeta. Ako nema iz budžeta, onda uzme kredit od evropskih banaka. Ako ne može da uzme ni kredit, onda da da koncesiju. A najgore rešenje je arbitražna komisija i suđenje i sve, jer onda smo zamrznuti. To je najgore rešenje, arbitražna komisija, sudi. Sad imamo ka najtežem rešenju, to hoćete kažete? Ne, ne, ne. Sad ja kažem, ja navijam da bude najbolje rešenje, da se dogovori i koncesionar i vlada. Zvaničan rok je 31. decembar i premijer Cvetković je rekao da više nikakvih izjava neće biti dok traju ti pregovori, tako da to je praktično na vladi i koncesionaru. I ko će izvući veću korist? To ko to može da proceni? Mi nismo. Mi smo inženjeri i mi navijamo da se radi. Što pre, da se ne ide na spor. Dobro. Ajte, sad kad smo kod toga da ste vi inženjeri, možemo u najkraćem da kažemo kako izgleda lična karta javnog preduzeća Putevi Srbije? Koliko je to preduzeće, koliko ima zaposlenih? Tako to mislite? Da. Znači, javno preduzeće ima zaposlenih 1218. Od toga inženjera? Od toga inženjera, znači od toga 900... Desetak od 150. Sad ću vam kažem, od toga 893 čoveka rade na naplati putarine, znači ima inženjera sigurno jedno... Pa i jedno 50-60, oko 65. Da sam znao da će da me pitate, ja bi uzelo... Pa ima samo u nadzoru kod mene 90 inženjera, ali nisu sve naši radnici. Jeste, nisu sve, tako, 50 inženjera. Naših ima oko 65. Koliko je prosečna plata? Mala. Prosječa mala plata. Prosječa mala plata. Mala znači da je Svetska banka dala jedan prikaz naše firme i rekli su da jedan od glavnih problema s kojima se Putevi Srbije susreću je niska plata u odnosu na privatni sektor.
i da ukoliko želimo da ojačamo firmu, da te plate mora da se podignu. Inače kadrovi beže. Prosečna plata inženjera sa solidnom iskustvom desetogodišnjim je, da vam kažem konkretno, između 40 i 50 hiljada mesečno. Jeste, evo, znači, za naš 1200, koliko nas sam rekao ima 18, naša plata je 70 miliona mesečno. A koliko je vaša lično? Moja je 172 hiljade. U odnosu na ostale javne preduzeća, šta biste rekli, stojite loše? Pa mi imamo najmanje plate. Ja kao direktor i moji saradnici. Evo, moji saradnici imaju 100 hiljada. A znate, takav posao koji se radi u Evropi, to je mnogo, mnogo više. Da ne kažem, drugi inženjeri koji rade po ovim, kao vi ste pomenuli, privatnim firmama i stranim firmama imaju mnogo, mnogo veću platu. Vama je po nekoj hijerarhiji uslovno rečeno šef ministra za infrastrukturu. Ministar Mrkonjić, jeste. A je li malo paradoksalno da vaš šef ima manju platu od vas, zvanično? Pa paradoksalno je i da državni sekretar ima manju platu od... Pa ministarska plata je manja od sume koju ste vi izgovorili, 170 hiljada. Pa jeste, ali mislim, ministar, dobro, ima sigurno manju i... Pa nije, to nije... I predsjednik, i premijer, i ministar, ima manju. To treba država da reši, to država treba da reši. A da li znate da državni sekretar ima manju platu od pomoćnika ministra? Da. Prema tome ima paradoksa... Da. Dobro. Vraćamo se ka železnicama, možemo do lične karte železnice. Pa ja sam neke podatke o infrastrukturi rekao, sada bih nešto o ovom drugom delu. Železnica ima 20.120 radnika, recimo, na današnji dan. I ovim prilikom bih sve pohvalio, imajući u vidu da je pre 6 godina imala 28.500 radnika, znači da je preko 8.000 radnika za 6 godina otišlo iz preduzeća sa odgovarajućim otpremninama i uz odgovarajući socijalni program. Odmah da kažem da su to bile jako niske otpremnine, da je to bilo otprilike 200 evra po godini staža. Prosečno radnik koji odlazi iz preduzeća nosio je oko 4.500 evra. Tako da je bez ikakvih potresa, znači, izvršena redukcija radne snage i da smo došli do nivoa da praktično više bez određenih tehnoloških inovacija na prugama ne možemo da smanjujemo broj zaposlenih, a da se to ne oseti na sam saobraćaj. Naravno, postoje one nepopularne mere kao što su zatvaranje određenih deonica zbog neprofitabilnosti, bilo je i toga. Menadžment će biti i dalje spreman da to radi, ali upravo tu bih istakao jednu novinu koju je zakon o železnici, ja sam hteo i toga da se dotaknem, uveo 2005. kao mogućnost, a to je upravo tešnja saradnja lokalne samouprave i železnice kao javnog sistema, da kažem kao državnog sistema. Naime, železnicu svi doživljavaju kao državni problem i tako se i odnose prema njoj. Međutim, zakon o železnici je uveo jedan institut da lokalna samouprava, ukoliko je zainteresovana, ako smatra da građani imaju interesa, ima pravo da vrši određene subvencije za železnicu i da bi se to ostvarilo, potrebno je, osim dobre volje i niz pravnih, znači procedura, sklapanje ugovora sa železnicom i tako dalje. To je bilo prilično iznenađenje za sve predsednike opštine, da kažem, pošto smo napravili jedan krug razgovora 2006. i 2007. i normalno je da kada nekom predočite da treba da planira novac još za železnicu, onda to ne naiđe na odgovarajući prijem. Ali, kada mu predočite da pored toga će imati i uticaj na rukovođenje tog dela pruge, onda je to druga priča i mislim da su određeni regioni spremni da razmišljaju u tom pravcu, da ukoliko železnica je zbog troškova koje ne može da pokrije na toj deonici, a moram da kažem da su neke deonice tako neprofitabilne da se jedva pokrije trošak mašinovođa i goriva, na primer, što znači prinuđena za taj nepopularni potez, tu imamo dve varijante. Jedan je da državni budžet pokriva to sa tom državnom subvencijom, druga varijanta je da lokalna samouprava takođe izdvoji određen procenat ili su mogući jedno i drugo. Naravno da će se lokalnoj samoupravi u skladu sa svojim učešćim participacijama, troškovima omogućiti i rukovođenje u tom procentu koji učestvuje za finansiranje. Naprosto ne možete nekome tražiti novac, a da mu za uzvrat ništa ne date i da kažete to je zbog vaših građana. Mi ćemo gledati da animiramo sve opštine koje imaju železnicu, pogotovo tamo gde je ona u određenoj prednosti, odnosno na
na drumski saobraćaj. To je nešto što nam je svakako zadatak kao ministarstvo, da stvorimo ambijent, da zainteresujemo ljude i da povežemo ta dva nivova vlasti tešnje. Kao što planiramo to i sa Beogradom, gde je na nivou gradska vlast železnica, vidim bolje dane u saradnji i Beovoz kao dosta kvalitetni servis građana, što do sada nije bio slučaj. Da, i tu, izvinjam se, samo. Upravo jedna od ideja rasterećenja gazele Dobro. je pojačanje saobraćaja uz pomoć Beovoza. I ta ideja će sigurno zaživeti tokom sledećeg godine. Samo da završimo sa omličnom kartom železnica. Rekli smo koliko je zaposlenih i njihova prosečna plata u ovom trenutku je... Njihova prosečna plata je, ako govorimo o zaradama ili onoma neto, što nosi kući ispod 30.000 dinara, recimo 25-6.000, što je oko 20% ispod proseka privrede, što je, znači, ispod, da kažem, svih kriterijuma koji je zaposlene. Znači, ako je to prosečna plata, znači, za većinu radnika je ona još i niža za one sa srednjom stručnom spremom. Pošto železnica... Najviše ima radnika sa srednjom stručnom spremom, negde 5% je visoko obrazovanih, ostalo su ljudi sa srednjom stručnom spremom. Tako da cifre koje njima su potrebne su, recimo, 800 miliona je potrebno obezbediti na određeni dan u mesecu da se železničarima isplati plata i bez, znači, određenih državnih subvencija koje su, znači, 10,6 milijardi na godišnjem nivou, to bi bilo nemoguće. Naravno, mi idemo u pravcu da zamenimo red veličina. Šta hoću da kažem? Želimo da za 2 ili 3 godine, ne znam koji je optimalan period, praktično železnica sama sebi isplaćuje plate, a da država subvencioniše infrastrukturu i putnički saobraćaj. Dakle, to je ono što nam je intencija, a preduslovi za to su prvo finansijska konsolidacija sistema. Nije tajna da su kumulirani dugovi preko 600 miliona evra, možda i veći. Naravno, oni ne dospevaju sutra, to su dugovi proistekli iz kredita koji dospevaju do 2020. godine, ali oni značajno opterećuju preduzeće i svake godine, obično u aprilu i oktobru, stižu ti bančini anuiteti koje treba servisirati, gde država svesrdno pomaže, da kažem, u vraćanju tih dugova. Ostalo mi još vrlo malo vremena do kraja. Ono što je bitno je, znači, da država preuzme dugove železnice, što je iskustvo svih zemalja u regionu, i da stvori jedan održiv sistem koji neće praviti više dugova. Tražim, da li možete da nam uporedite kolika je razlika u ceni autobuske karte, recimo Beograd-Novi Sad ili Beograd-Bar i vozne karte? Jer govorite sve vreme o tome da je potrebno povećati brzinu, komfort i tako dalje, a šta je ono... Vrlo često presudi sama cena, razlika u ceni. Mislim da cene nisu više toliko različite, da drumski prevoznici gde je konkurencija znatno velika sami zbog sebe snižavaju cenu, tako da železnica je možda na nekim relacijama jeftinija, ali u svakom slučaju na tim velikim relacijama, kao što su relacije preko 500 km, čak i pri ovim brzinama koje su na železnici prosečne, znači komercijalno brzinama putničkog saobraćaja oko 60 km, znači nisu impozantne, na relaciji Beograd-Bar svakako da će se svako opredeliti za železnicu, pa čak i pri ovim brzinama, upravo i zbog konfiguracije terena i zbog naprosto vremena koje se putuje kolima do bara. Znači, cena nije uvek opredeljujuća, ali je železnica što se tiče cena konkurentna, svakako jeftinija. Gospodine Tuvić, čuli smo, dakle, kažete parametar da su plate koje primaju vaši radnici niže nego što bi to bilo nekako očekivanje ili standard, kako ste objasnili. Da li je to možda jedan od razloga što smo imali problem sa drumskom mafijom? Ja ću da uradim. Ima to nikakve veze sa putnom mafijom. Ne, ima to veze. Ne znam kako se to, mislim, to putna mafija više nema. Vidite, ništa se sad, znači, naplata putarina naplaćuje bez nekih velikih gubitaka. Šta je, oko naplate putarina? Se radi na automatizaciji te naplate putarina? Da. Gledamo, znači, da uvedemo te tagove na delu od Beograda na Niša i na ovom delu koji nemamo od Beograda ka Horgošu. Hoće neko zbog toga ostati bez posla? Ne, ne. Što se tiče tagove, neće niko ostati bez posla. Bez posla se ostaje kad se uvede video nadzor.
Je li neko nakon te afere drumska mafija ostao zbog slične stvari bez posla? Do sad? Da. Mislite u vreme putne mafije ili posle? Kažem, od kada je, dakle, policija obznanila ko je bio u drumskoj mafiji, putne kako god. Da li je posle te afere bilo pojedinačnih slučaja možda? Sličnih zloupotreba naplate? Kad to primetimo, onda njih dobiju otkaz. Znači, mi često, znači, te... Dakle, bilo je to, to sam vas pitala. Bilo je pojedinačno. Bilo je, hvala, i uvek će biti. Dogod je keš u igri, uvek će biti. I to je lično opredeljenje tih ljudi koji su se upustili u to. Izvinite, imate mnogo siromašnije ljude koji se ne pada im na pamet da se upuste u kriminal. I obrnuto, nije razlog samo niska plata, nego je to i neko lično opredeljenje. Oni su krenuli u kriminal. U suštini da se smanji, znači, ti gubici i tako dalje, koji su sad vrlo mali, je, znači, upoređivanje kartica. Video nadzor ide i snimi vozilo koje ulazi na naplatu peteljine i uporedi ga koje je izašlo. Što više uporedite tih kartica, znači da više krađe nema. Kontrola se radi svakodnevno? 24 časa. Dobro. Znači, radi se naplata peteljine u 3 smene, kontrola u 3 smene. Aha. A ljudi koji su identifikovani kao deo drumske mafije, da li su to ljudi koje ste vi poznavali, mislim, na one koji su bili na rukovodećim pozicijama? Ja sam neke poznavao. I vi ste ih poznavali, iako niste radili u Putevima Srbije. Ste bili iznenađeni? Jesam. I to mnogo. To znači da imate malo manje poverenje sada među svojim bliskim saradnicima, jer nikad se ne zna šta treba očekivati. A ti koji su to radili, oni više ne rade u javnom preduzeću. To znamo. Neki su i u bekstvu. Jesu. Dobro. Bitno je da ministar ima poverenje. Bitno je da ministar ima poverenje u vas. Ministar, pa... Vas i vaše saradnike, jer, kako rekao, ništa nije menjao, gotovo ništa, ni u ministarstvu, ni u srodnim preduzećima. Sve je nasledio od Velje Ilića i sve je u redu. Jeste i ministar nas ne zna od juče. Što baš nije tipično za ostala ministarstva. Nije, ali ministar ne zna, naš ministar ne zna od juče, nas ministar zna 10 godina, 15 i zna šta znamo da radimo i koliko smo stručni. Mi ćemo biti tu da gledamo šta je ono što vi sve radite u preduzećima i ministarstvu, tako da će biti prilike da pričamo još neki put. Hvala vam najlepše na gostovanju. Poštovani gledaci, vama hvala na pažnji. Pratili ste emisiju Bez cenzure u produkciji televizije KTV iz Zrenjanina. I hvala svim TV stanicama koje nas emituju širom Srbije i Bosne i Hercegovine. Prijatno veče. Bez cenzure.